Hi, ćao svima! Idemo na jednu ekskurziju gdje ću ja čuda raditi danas, uglavnom, samo polako i s puno strpljenja. Bože, zašto ja ovo radim? Sine, ajde idemo! Ajde! Koga zanima, možda bi mogla da se zanima, da, to u zelenu zgradu. Da, ovo je zgrada u kojoj sam ja odrasla. A vidite, ovo je prozor. E, tu sam se ja verala svaku Božju noć. Svaku Božju noć da gledam ove što peru ulice. Nešto da ti kažem, pa mi je stao mozak. Pa, godine. Pa stavila pa pilotu. Pa da ti bude lepo, da bude lepo, bre čovječ. Pa šta si sad ne razumijem? Šumadinac! Oj, cunce moje. A što si mu skinula samo oko dupeta? Pa kad kaki da se ne uprlja, da ne moram da mu perem dupe, nego ga obrišem. Uglavnom, sada ću vam saopštiti šta u stvari gledate u ovom videu. Ja moram da napravim sama cijelu tortu! Dobro, a kaži mi koji tortu predlažeš da naprave moje zlatne ruke? Naravno. A? Ja ljubite majke me da možda čokoladnu. Čokoladnu? Da se ne maltretiraš sa vanilom i kuvanjem. Pa ne, daj neku zahtevnu, nemoj neku sprdnju. Marija, ovdje ništa nije sprdnja u ovoj radnji. Ne u radnji. Pa ne u radnji. Radiš tortu i... Rekla sam ne sprdnju u smislu sprdnje, nego u smislu težine i posla, obima. Šta je, koja je najteža? Koja je najteža? Koja je najteža? Da. Najprodavanija. Najprodavanija? Ona je najteža. A koja je ta? Pa Esterhazi. Esterhazi. Ali tu moraš da mutiš žumanac na par. Ja se bojim da ne izgori šuke, ali pošto svaka poslastičarka ima pomoćnog radnika... Ne. Ova igra ima samo jedno pravilo. Koje? Znači, ti lepo odeš, skineš papilotne, postaneš Šerifović Verica, okej? Dobro. Sedneš, dobro. Skuvaš sebi kafu, dobro. I ne smeš ništa osim usta samo smeš da upotrebiš. Dobro, da ti upalim rernu jer ne znaš kako. Pa dobro, nema, okej, upali rernu. I mikser da ti upalim, da možeš da umutiš kor. Dobro. A ti stavlji sve. Pa ti ćeš da mi pričaš. Što ti kažeš? Dobro. Aha. Ja, treba da dvojiš belenac sa žuvanac. Pa valjda znam da odvojim belancu u žuvancu. Dobro. Valjda. Ja ti kažem, ta će torta da uspe. Ali mene zanima šta ćemo s tom tortom. Možeš li tu tortu nekako da zamrzneš, da je mumificiraš? Mogu. Da ona zauvek postoji. Zauvek da postoji? Da. Šta da radim? Pa da je nekako... Kao eksponat nekako. Eksponat, da. Pokvarit će se čerko, tako što... A možemo da prodamo neko. Pa da poklonimo. E, može li ta torta da košta 10.000 dinara? Neće ta torta košta 10.000 dinara, nego ćete da pozoveš tvoje društvo sutra i da je pojedete. Ja nisam sigurna da oni treba da jedu tu tortu. Jesi, što da ne. Lepo sečeš koru, ovamo ćemo da mutimo taj žuman. Mogu ja da ti izmutim taj žuman? Ne možeš ti ništa da radiš osim da sediš i da piješ kafu. Te život pravit ćeš, to je Esterhazi, dva dana. Dva dana? A koliko inače treba vremena? Pa meni treba sat vremena. Tebi treba sat vremena? I to mi treba sat vremena za... tri torte.
Za sat vremena ti praviš 3 torte. Što da ne? Pa šta si sad bre rekla? Jeste Maro, ali dok, pa šta? Dok se peče kora, ovaj se fil na pari muti, pa se on umeđu vremena hladi, ani bude 2 sata. Slagala si, nisi trepnula. 2 sata, eto 2. Imaš tirkiz, imaš sve. Roze, ima zelena. Jer ima neka boja da nema? Ja sam i to radi da sve gleda. Sve mi boje da postoje. I kad neko dođe, on ne zna li će prije da gleda. Aha! I torte su šarene i sve šarene i sve. To je u stvari ta psihologija. A volim ja to. Pa kutije koje majka pravila, pa i one su šarene, pa se cvjetićima. Pravimo tortu koja se zove Esterhazy, to je moja omiljena torta. Pravila igre su da Verica sedi, pije kafu i govori šta treba da radim, ok? Dakle, kako počinjem? Promazetam sam popila. Promazetam! Za početak treba da odvojiš belanac od šumanca vode. Puh! Ali malo jačko. Aaaa! Ne, evo. Nisam s**ao ništa. Dobro, ajde polako. Ovdje ideš u manac, ne, da. Belanast ide u veliku. Dobro. Na bone. A koliko ovako puta? Odlično, 15 puta tako. 15 puta? 15. 15 puta? 15 jaja, 15 šumanca. Lupaš, gledaj. Lupam, odlično jaje. Odlično, odlično. Stavi to u vangiju. Ovo? Jeste. Na mikser? Jeste, na mikser. Na desno, izvini. Pa nemoj da me jebavaš. Izvini, ajde, mora da ga zagladiš. Ajde. Ti si se uplašila. Koliko? 300 grama. Polako, pas da ti se ne rasipate. Polako, samo ne žuri. Dobro, koliko brašna? Ide 50 grama. To ti je polako. Možda kašika i još malo. Braša za peci, ona stoji ovdje u ovoj kutici. Ovo? Dobro. Dobro. Stavi to sad tamo. Gde tamo? Pored onda gde ti je kava. Sad ti treba još jedan sastojak, a to je 200 grama pečenih mrvnjenih plešnika, to uvijek ima, moramo ti opet kamerati. 195. Da, 200 pa. Slobodno, povuci mrežicu i ja ćeš tu da prekineš kontakt. Skroz povuci. Ovo? Dobro. Sad uzmi taj šećer. Oj. Pa polako sipaj. Sa ovom ili već? Možeš i sa čančetom direktno, ali pazi da ti ne pada. Da sipam dok radi ili dok ne radi? Dok ne radi. Polako da ti ne pada po mutilici, nego tako, izbegni nekako mutilicu. Sop. Sipi, sipi, sipi. Pa čuti! Kažeš da izbegnem mutilicu. Bravo, Maro. Yes, sir. Ništa u životu nisam napravila. Nigde, ne računam stvarno kajganu i viršu. Tako da je ovo jedan ozbiljan izazov. Ako mi ovo uspe, ako mi ovo uspe, ovo je zvanična informacija da si me za sve rodila. Jesu, ljubite majke, sa si nemaš vremena da se bavčiš. Ne, nema ja živaca. Koliko, 3 dana treba da mešamo? Ne, 3 dana, ali dok ne sirimo.
tebi to spremno. Nije logično, stavi malo. Ne, rekla sam ti papir da ne dotečinješ jer će da ti se... Ja ne smijem da ga dodirnu ruku. Ne, probaj nekako da ti papir ne ode levo desno jer ćeš to špatulom da radiš. Hajde, sipaj, sipaj. Šta prečaš, bre? Sipaj, kukad sipaš, sipaš. Sipaš. Evo. Da bome, sve bome. Hajde. Hajde, ide, bravo, bravo, bravo. Jao, Bože, kako se ti praviš luda da ništa ne... Ti si katastrofa, znači, ko tebe trpi, svaka u čast. Na pravi milion torti, znači ne bi mogla da uđeš u proizvodnju od krš miloma. Katastrofa. Od mene to ne može. Ovo je stravičan stres. Znači, za moj OCD, ovo katastrofa. Na korova ćeš da pogledaš kako. Ili moram ja? Pa nešto... Kad dođem da vidim. Pa porasle! Pa mora da porasle. Pa super. Pa tako treba? Ona tako blobloči pa se spusti. Da. Nani tu vodu, nemoj da praviš poklo. Ova kuća puna sreće. Briši ruke ubrusom jer... Pa prvi put sam sad obrisala. Polako, pokreni to da ti ne ide para kad trebi. Nož, no! Neće da ti pukne, nema šanse. Pa kad lepo odvojiš, onda neće da ti pukne. Bravo! Bravo, majkina! Na mene ne računaj. Torta je za mene okrugla torta. Torta je torta okrugla. E, nije torte pravuga ona. Pravit ćeš okrugla. Šta s ovim? Sečeš kor. Pa nisam mislila da ću se obesiti s ovim, nego što treba da... Nisam života mi, nisam crkla da Bog da. Kuda lepo bi? U krug. Dobro, imam ovo špatulo pa ćeš da poravljaš. Odlično ti. Bravo, ljubi tebe, majka tvoja. A ti si Bog. Završila, mislim i
nisi dekorisala sam. Dobro jutro! Znači, malo smo spavali. Sjeda sam pala s nogu. Jedna sam ispavala, vidite koliki su mi podršnjaci, zato što sam bila baš sega mega umorna. Pukla mi je kičma i noge i sve živo. Ali idemo da vidimo šta je ostalo od moje torte i da završimo finale. Da vidimo gdje je moja torta! Ne, daj mi onu špatu. Znala sam ja ti to da napraviš, ali baš ovako dobro ne. Daj mi. O, bolje. Odlično. Pola. E sad ispuštaj, s tim izvuci ruku. A dobre. Odlično. To legendo! To šeki majstore! Joo! Danima ne mogu da se oporavim. Posle ovoga više ništa neće biti isto. Zakazala sam psihijatra. Da mi pomogne da preživim ovu tugu. Opet čokoladu, mogli bi da je popravimo, ali nećemo. Ovo je dokaz da sam ja uspela. Ja. Ja sam je napravila. Jao, gospode Bože. Ja sam se ismijela, znači. Ja. Mislim da je dovoljno za ovaj video, što se kaže, like, share, subscribe, sve vam je jasno u kom pravcu će teći moji videi. Živi bili, idem da vidim šta ću sad sa svojim životom. Bye!